Gospodine Đorđeviću, Luka je samouk, kako nam je rekao. Ovde vidimo njegove portrete. Recite nam vaše nekako zapažanje sa umetničke tačke gledišta. Pa, Luka Milić, naš učenik, znači, je i moj učenik, doduše imaju samo jednu godinu likovno. On je u prvoj godini imao likovnu kulturu, sad je četvrta godina. Znači, samouk, sam se afirmiše, radi, znači, studiozne neke crteže, tehnikom uglje na kartonu, natron papir. Sad njegove ambicije za dalje školovanje su meni poznate i on se otprilike kreće u tom nekom pravcu, znači studiozan crtež za koji odgovara nekim zahtevima prijemnog ispita. Mada je on to sam nekako došao do toga afirmišući se, ali eto, dok se ne desi taj prijemni ispit, ja mu nudim i neku moju podršku i saradnju. Znači, kao što mu i škola izašla u susret, pa mu organizovala ovu prvu, nadam se i ne poslednju izložbu. Ohrabrim neke mlađe ljude koji su tako ambiciozni ili talentovani. Znači, ja sam završio tehničku školu, mašinac sam bio i posle toga sam upisao fakultet primijenjenih umetnosti i evo sam predajem u školu.